Tako je, došao sam kod Vesića, to je šifra za besplatno parkiranje ispred Skupštine grada. Šifra Goran Vesić i to je to. Evo, zovemo ga još jedan puta. Dakle, to je broj Gorana Vesića, on tvrdi da se javlja svima, da pola grada ima njegov broj telefona i da on sve te probleme građana veoma brzo rešava. Evo, mi ga zovemo već treći ili četvrti put. Nažalost, on se na naše pozive ne javlja. Pa da vidimo. E, opet nam pobeže komunalni policajac, se krije, pa ja ne znam šta je ovo, izašao je na sekund kad smo mi izašli iz prostorije, ali evo ga, ponovo je pobego. Jel tu? Jel se dobro sakrio? Ne, ne možeš da snimati sužne prostorije. Dobro, ne mogu, evo, ne snimam. Nema problema. A kako službena prostorija? Koja je to služba? Pa vi ste valjda svi u službi građana. Zar niste? Zar ima nešto tajno u gradskoj upravi grada Beograda, osim tendera, to razumem, ali da krijete komunalnog policajca, to mi je iznenađenje. Da se parkiramo ovde skoro, da. Da masovno se pošle besplatno. Šta kažu? Morate da zakažete razgovor. Šta kažete? Morate da zakažete razgovor kod Gorana, jer ima previše. A za kad može da se zakaže? To ne znači. Pa kako ne znate? Zakazivanje. Pa evo, ja sam došao da zakažem. Odlično, zakazivanje vršite pisanim putem. Pisanim putem? Tako je, tako. A što pisanim putem? On je rekao da pola Beograda, ja sam slušao pre neki dan Gorana Vesića, ali vi gledate Sićbe TV. I čovjek kaže, pola Beograda ima moj broj, on se svakome javi i rešava problem. Ja sam njega zvao nekoliko puta, čovjek se ne javlja. Mogu da provjerim da li imam pravi telefon, da mi date njegov broj telefona? Ne, a? Koja vrata, nije valjda i tamo nešto tajno? Ne, pa što onda da zatvore? Tu promaj, ubi me ovdje. Znači, proba je najveći problem Skupštine grada. Hoćete zvati ovog komunalnog policajca da izađe? Što ne možete? Recite da hoću da se slikam sa njim. Jel može? Pa njegova dobra volja da hoće se slikati. Pa nije njegova dobra volja kad je radno vreme, ljudi. Ovo je radno vreme. Jeste. Znači, mi ga plaćamo, plaćaju ga građani Beograda, on je dužan da radi, nema pravo da se krije. On nije zadužan za parking. Znači, nego zašto je zadužen? Za Krlevušu i Vesića. Zovite operativni centar, prijavite. Ja sam zvao, ali niko ne reaguje. Dakle, to je ono što je problem. Dobro, znači Goran Vesić ne dolazi definitivno. Znači, zakažite razgovor. Aha, tako da. Hvala vam najlepše, prijatno. Ne, evo, pokazali smo da ovdje evo, besplatan parking da bude. Pa jeste, evo, da građani Beograda znaju, komunalna policija ne reaguje, Goran Vesić ne reaguje, ja mislim da je možda najbolje da ga pozovemo još jedan puta. Pauk ne dolazi. I ono samo kaže što komunalna policija se krije. Svega se plaše. Neće komunalna policija da izađe kad vidi kameru, nikako. Vidite da policija beži, komunalna policija beži, ja ne znam što sam ja za njih toliko strašan i šta se tu dešava, ali pobegoše svi glavom bez obzira. Kad treba građanima da nosi kola, parking servis radi veoma dobro. Kad treba komunalna policija da piše kazne običnim građanima, onda su veoma brzi. Onda imaju i kamere, onda imaju oko Sokolovo. Onda imaju mobilne telefone kojim fotografišu od običnih ljudi nepravilno parkirana vozila. Kao što vidite, duže od sat vremena ne reaguje niko. Komunalni policajac koga smo ovdje zatekli je pobegao. Goran Vesić neće da se javi na telefon, neće da nas primi. I to je zapravo slika i prilika Beograda danas i kako funkcionišu, odnosno kako ne funkcionišu gradske službe.